Savet za žensko preduzetništvo Privredne komore Srbije održao je sednicu na kojoj su predstavljeni aktuelni podsticaji za mala i srednja preduzeća i žensko preduzetništvo iz Fonda za razvoj. Fond za razvoj Republike Srbije vrši kreditnu podršku malim i srednjim preduzećima i mikropreduzećima, kao i preduzetnicima u vidu dugoročnih i kratkoročnih kredita iz dva, odnosno praktično tri programa. Program fonda gde se odobravaju dugoročni krediti za pravna lica investicionog karaktera i za trajna obrtna sredstva. Zatim kratkoročni krediti do jedne godine sa kamatnom stopom do 2,5%, start-up program koji predstavlja program za početnike i za pravna lica i za preduzetnike, kao i ovaj treći program, program za privredne subjekte sa poplavljenih područja, sa opštine koje su pogođene poplavama. Uslovi kreditiranja zavise od vrste kredita, tako da za investicione kredite, za pravna lica, u zavisnosti od sredstava obezbeđenja, kamatna stopa je i 2 ili 3%, ukoliko je hipoteka to je 3% ili bankarska garancija to je onda 2%. Krediti su, i ono što je novina u čitavom ovom programu, su sa produženim rokom vraćeno, čak 10 godina i sa 2 godine grace periodom, tako da 8 godina je period otplate. Minimalan iznos kredita je 2 miliona, a maksimalan iznos je 100 miliona dinara, a taj iznos može da dođe do 200 miliona ukoliko je reč o povezanim pravnim licima koje imaju izvozni karakter, znači pre svega prevashodno su izvoznici koji dokazuju određenom dokumentacijom. Što se tiče samih preduzetnika, to mogu da budu investicioni krediti i krediti za trajna obrtna sredstva. Njihova kamatna stopa je takođe 2 do 3% u zavisnosti od vrste obezbeđenja, znači kad je hipoteka to je 3%. Period otplate je od 7 ili 5 godina sa grace periodom 2 godine ukoliko je investicioni program ili trajna obrtna sredstva, tada je 1 godina grace period. Iznos kredita minimalan je 300.000 dinara i 7 miliona je maksimalan iznos. Start-up program je program koji podrazumeva rok otplate od 5 godina sa 1 godinom grace perioda i kamatnom stopom od 3% za slučaj da se uzima kao obezbeđenje hipoteka, zaloga, jemstvo nekog drugog pravnog lica. Reč je znači o novoformiranim pravnim subjektima i preduzetnicima sa datumom registracije koja je posle 1.1.2013. godine, bez znači privredna društva i preduzetnici bez poslovne aktivnosti. Minimalan iznos kredita za njih je, za preduzetnike, 300.000, a 1,5 miliona je maksimalan, dok za pravna lica, kada se registruje znači kao pravna lica, to je 500.000 do 3 miliona. Program za poplavljene je program koji je novi u našem opusu. To je, takođe može biti investicioni, znači za remont, za remont postojeće opreme, za sanaciju oštećenih objekata, kao i za trajna obrtna sredstva, i samim tim rokovi otplate u zavisnosti od karaktera investicije su od 7 i 4 godine otplata sa 1 godinu i 2 godine grace perioda. Kamatna stopa je izuzetno povoljna, 1,5%. Konkurs je u toku, da, otvoren, fond je otvoren, prima sve zahteve, ali takođe otvoren je i za sve sugestije, nedoumice. Zahtevi se podnose lično ili u centrali u Nišu ili u Knez Mihajlovu u Beogradu. Komitenti zainteresovani mogu da nam se obrate i putem telefona i lično dođu na konsultacije. Kada se aplicira, neophodno da se donese, pored podnese zahtev za konkretno konkretan program koji sam navodila, da li je to program fonda, znači investicioni, trajna, start-up, preduzetnici, znači
Zahtev se i sva sadržaj potrebne dokumentacije nalazi se na samom sajtu i neophodno je da dokumentacija bude kompletna ili maksimalno pripremljena. Pa vrlo malo koristimo kredite Fonda za razvoj iz prostog razloga što su uslovi veoma strogi, jer traži se hipoteka da bude vlasništvo, i u tom smislu su strogi uslovi, hipoteka je 1:2. Znači, ako se dobije dinar kredita, na dinar kredita mora 2 dinara da bude obezbeđenje, što je prosto neko ko počinje biznis, nije realno očekivati da je to moguće da se sprovede. Jer obično preduzetnice nisu i vlasnice imovine, potreban je garant, da li je garant neko drugo preduzeće ili je garant neko ko poseduje imovinu, tako da bi u tom smislu trebalo da se oformi neka institucija, pa da možda zalog bude to buduće poslovanje i ono zašto je namena tog kredita, a ne da budu tako strogi uslovi kad je u pitanju obezbeđenje.